Čemu stvarno? Pa to tebi ne radi. Molili smo je samo kad je u pitanju krevet da da Marku krevet. To je bilo 2-3 dana. Nije htjela da da i tu je pesmi kraj. Ja joj se više nisam obraćala. Ona, ono juče je bilo, ja ne znam, vrhunac bez obrazluka. Od kad je Brandon ispričao da ova ovde pored nje ima slike sa šargarepom u rektumu, da izvinete svi, Maja i ona su sinoć žvakale šargarepu, masirale su se. Dok Zorica nije, mislim, Zorica ih jednom lepo upozorila, drugi put ih je polila. Ne znam šta će biti noćas, ali njih dve imaju... Pa to sam i rekla, ova ovde pokazala sam na Doroteo. Pa da, njih dve su se udružile. Njih dve su sestre po Marku, da ne kažem sestre po istom penisu. Tako da... Kurac u rektumu. Tako da... Tako da, najsmešnije od svega mi je kad kaže da sam ljubomorna na njenu lepotu. To mi je stvarno smešno. Odmah sam je pitala da li se negde kandidovala za izbor za mis. Navela joj 5 drugih devojaka koje su zgodne, lepe. Mislim da ne postoji devojka koju nisam udelila kompliment, rekla da je lepa, da joj nešto lepo stoji. I neka ustane bilo koja devojka koja misli da sam ja ljubomorna na nju. Eto. Mogu... A njih dve što ne znaju kako i ne mogu Marku ništa da kažu i onda pošto znaju da smo mi dobri, su se nakačile na mene jer ne znam, eto, mislim da su one ljubomorne. I ne znam, jer samim tim što su pitali kako da opstanu u realitiju, ja samo mogu da zaključim da su ljubomorne na moj CV koji imam vezano za realiti. Da. To je moje mišljenje. A se bi čuk i zlobu kao što njih dve imaju, to skoro nisam videla. Mogu ja kada ona završi? Može, kod mladih devojaka. To je žalosno što postoji, postoji ovakva omladina. Evo. Sebično i zlobno. Ja ću biti parlamentarna, a zamolila bih te da budeš i ti, iz prostog razloga što sam ja ćutala dok si ti pričala. Hoću, ako ne budeš lakala. Dobro večer još jednom svima ovom studiju. Dobro večer, Darko. Jelena Golubović je apsolutno ničim izazvana mene napala, to su svi videli ovde za stolom. I kada je tražila da ja ustupim na svoj krevet Marku Mičkoviću... To sam te pitala, nisam te napala. Evo, toliko o njenoj kulturi. Priči činjenice, kako sam te napala, devojko? Jasno je bilo da ja svoj krevet ne želim da ustupim, to ne znači da sam sebična. Evo, ako može ovde bilo ko ustaje da kaže da li ja nekom nešto nisam dala kada mi je zatražio. Znači, evo, zalazi sad. Evo, Marku krevet kaže, nije problem. Ja vrlo dobro znam ko sam i šta sam. Ona je isfrustrirana žena u godinama, da li je uhvatio klimaks ili šta, ja ne želim da zalazim u te detalje. Evo i ciklo zgubi već. Isfrustrirana je, tako je, da, ljubomorna na mlade i lepe devojke, zato što je pre svega neostvarena žena u godinama. Njen život se svodi na reality show, jer je narod posmatra kao jednu reality, da bude vulgarna i da iskoristite žargonski reči u dalu. Uopšte prostakuša i uopšte ne želim misli da je pametna to što se ovde išlifovala za reality program. Samo ne može da vodi takvu diskusiju i ja i neću uopšte pustiti konstruktivni razgovor sa mnom, jer to apsolutno nije zaslužila. Ja nikoga ovde nisam napala prva, apsolutno bez argumenata, a gospođa Golubović, gospođica, pošto je njena status jel te slobodan, mene napada iz posla i nezaljubljenosti prema Marku Mičkoviću. Mene apsolutno to ne zanima, znači Marku, ja smo sada u korektnim odnosima, a samim tim imam i argumente zbog čega je to tako, jer napada i Doroteu i za Draganu je čak prokomentarisala da ima nešto prema muškarcima, kako je nazvala? Kurvinski, da taj fazon je rekla. Što se uopšte ne složim sa tim. Znači, samim tim ona napada apsolutno sve devojke koje su bilo šta imale sa Markom. Eto, to je moj odgovor. Ja je neću vređati, bit ću kulturna, ostaću da ostaje na sebi i uopšte ne želim da se raspravim sa ženom i smatram da uopšte nije vredna moj komentar. Smo je napadali? Hvala, Darko. Sam i ja napadao? Ne čujemo. Majo, ja moram da se pitam, da li zaista misliš da je bilo pristojno, primereno i ljudski ono što si sinoć izrekla na račun Jelene Golubovića, tiče se njenog majčinstva, zapravo toga što se još uvek nije ostvarila u ulozi majke. Ja sam rekla da je to
to jedan lapsus, nisam se lepo izrazila. Htjela sam da kažem, tako je, da. Lapsus, tako je, da, pogrešila sam. Htjela sam da kažem da se nije ostvarila kao žena. Znači, prvenstveno kao žena, nema ljubav sa muške strane, neostvarena je, kažem, obadena reality. Jedan igrač propali koji je došao ovdje da se izživljava na nama mladim devojkama. Pa kako propali kad imam tri pobjede? To je tvoja stvar, svaka čast, ali svaka čast, ali ti napadaš nas mlade devojke. Pa koga napada? Napadaš mene, napadaš lično, ja ti neću više dozvoliti, apsolutno ti više neću dozvoliti bilo kakvu raspravu sa mnom, jer nisi dostan na toga. Umjesto lepo da se ponaša zrelo sa skladu sa svojim godinama, da ima neki zdrav razgovor sa nekim oko njenih godina, ona napada nas. U tome ja uopšte ne želim da se raspravim sa ovom ženom. Rine, ja ti napadam. Koju tu devojku navedi, ja napadem. Evo, sve sam redom prozvala, nek se javi jedna. Ne dozvoljavam ti više da razgovaraš. Ovdje se radi o slučaju dve nepostojeća lika u realitiju. Gospođice dve napadaju isto propalog realiti, propalog realiti zvezdu. Da nema ovo njih tri, niko ne bi obraćao pažnju na njih. Ne postoje u realitiju sve tri i našle se. I sad kao nešto se kao dešava. Nove dve niko više ne obraća pažnju. Na Jelenu se više niko ne peca i eto, veštak, klasičan veštak. Našla Jelenu da isprovociraju, ova našla da ima i ona protiv nekoga, klasična veštačka svađa. A ona, ja se izvinjavam. Ja smatram da mi ti ne gledaš da moje fanove i šampione i mislim da puno imam fanova napolju i ako on sebe smatra propalim igračem i ja sebe ne smatram i još jednom pozdravljam sve moje fanove. Ulica vas je vaspitavala, to se vidi po vašem ponašanju. Ma nemoj! Mene uličarkom da zoveš ne. Ti si uličarka, ti pokaži drugačije. Evo. Naše roditelje i sramte bilo... Osoba koja nije rodila dete! Šargarepa rektum! Ne može da uči druge kako se odgaje dete! Šargarepa ima napisano kučka iznad svog kreveta. Oni se ponose time koliko frajera menjaju, kako razvratan život vode. Oni se razvratno ponašaju. Onda uči druge kako se deco odgaje, da si čula? Znači ja ću... Možda si starija od mene mnogo! Ja ću ili da... Pokazao si koliko to poštoješ. Ne poštojem te jer ne zaslužeš poštovanje. Ili da rodim dete u ljubavi i da ga odgajam da ima kuća vaspitanje. Ili ga neću rađati da ga sama gajam. Pa ne može, Jelena, nisam ja Isus. Možda sam konzervativna, ali sam takva. Ja ti se neću povisiti ton jer nisi zaslužena moj glasnih žica trošenja na tebe. Vidje ovako. To što praviš lažnu frku, sinoć, dereš se u svom krevetu... Evo, to je Darko, neka kaže, to su novinari, neka kažu ko je pravio lažnu frku. Ko je došao kod tvoje glave da se mazira i da žuvaće šargarepu? Rektum dame, evo rektum dame. Ja ti neću uzimati u obzir, majčisto, mene to ne zanima. Ja ti kažem da sam lapsus. Ali samim tim što si neostvarena kao žena, lečiš svoje frustracije jer si nezadovoljna sa sobom. Lečiš na nama mladim i lepim godinima, devojka. Da te lečim, on nisam dovoljno edukovana u pogledu medicine, psihijatra i tako dalje. To ćeš morati da se obratiš nekom drugom. Neče se, Darko, mnogo je tiho. Aha, ili ste vi mnogo glasni. Htjela si nešto da kažeš? Htjela si nešto da kažeš? Htjela sam da kažem da je gospođica Jelena Golubović jako isfrustrirana, nezadovoljna sama sobom i svojim životom, pa verovatno je pogađa i sitne stvari kao što je neću da te pustim da pređeš preko reda jer već čekam pola sata i postalo mi je hladno napolju. Ona je jako sebična. Šta? A može malo tišine? Može malo tišine? Brata? Evo. Sebična je do bola kad može da očeka od mene da je pušta preko reda, čekam pola sata. I zato je rekla da me uopšte ne voli, da se uopšte ne sviđa. I to je rekao nekako jedan... To je njeno pravo. Jeste, pusti me da završim. Ne meša mi se. Znači, to jeste njeno pravo, ali ona direktno hejtuje. Kućno vaspitanje jeste da odjebljam ljude kao što si ti. Zamolila sam je samo. Ona je bila u trećoj grupi, ja u četvrtoj izvređena za prodavnicu. Ja nisam bila u sedmoj grupi pa da ona mora da čeka satima. Niti je bila kiša. Ko si ti da ona
niti je bila kiša. Ja sam lepo zamolila da ne propusti jednu grupu. Samo jednu grupu. 10 minuta je bilo u pitanju. 10 minuta! I ja sam rekla da nema kuće vaspitanja i ništa drugo. Ponudila sam joj dogovor da budemo korektni jedne prema druge. Prve smo komšinice. Ona je sinoć namerno vikala da bi probudila celu sobu, da bi svi napali nas. Pa oni su gledali da je žena stigla, da je svađalica i niko s njom neće da se kači. Pa ona je vikala da bi oni napali nas, pošto neće napasti nju. Ja sam vikala da učutite. Ja sam viknula da učutite. Došla ste da se masirate, da žvaćete i da pevate kod moje glave. Nema što zašto protiv da se nas ne masiramo? U šest ujutru, kod moje glave. Jelena! U svakom reality programu do sad što si radila. Sa svakim, znači si se posvađala. I to je tvoje dežavno pravilo u svim reality programima. I ti si svesna toga. A videla si da te nema ovde nigde, pa si se zakačila za nas mlade, lepe, zgodne devojke. I to je tvoj problem. Lečiš svoje frustracije nad nama. Smiri se, saberi se. Imaš 40 godina, ušla si u petu deceniju života i ponaša se u skladu sa svojim godinama. U šestu. U šestu sam ušla. Ima 39 godina. Godine uopšte nisu bitne. Ja ne znam. U pitanju je stanje uma njenog. Verovatno sam ja i čista Mira reknula da učute. Pusti me završim. Hrana za njenu dušu jeste tuđi bol, tuđa patnja, tuđa nervoza. Jao, gospode Bože. Verovatno sam ja viknula i šista Mira noćas u šest ujutru da učute. Posle pola sata cirekanja kod moje glave. Verovatno ih je Zorica džabe polila i verovatno je to sve bilo. Mi smo sanjale i halucinirale. U šest ujutru nismo dale cijeloj sobi da spava. I još su se hranile time i rekla, ajde, ajde, samo me nas napadajte. Neću da se izvinjavam, nik to ona meni izvinja. Matora. Ovo ovde i ovo ovde i sve ja lično. I to je došlo ono. E, jesi završila? Aleksandra. Jesi završila? Pa ja i njoj, boga mi bilo što da kažem. Ona je, zna. E, to je to. E, to je to. Ovaj, mogu ja sad da kažem? Izvoli, Marijana. Ajmo samo koncizno, molim vas. To da se ja bojim i Miće i Zorice. Vi vidite ovde koliko se ja njih bojim. Mene je toliko prpa. Ja sam se sad upiškila u gaće, mogu da vam kažem. Ovaj... Eto, upiškila u gaće. Pa ne, kažem ti, ona priča da se ja vas bojim. E, poštovanje, mala, na nivou. Ti znaš da je to ironično bilo, zato što ona izmišlja i tekako. Sad ću, Miće, evo samo čim završim. Zato što je to, ona je ta koja se njih boji i ja to znam. Miće je nju iznapošavao čim je ušla, a ona pokušava i dalje da bude u dobrim odnosima s njimi. Ko se tu boji? A to da je ona mene podigla u reality, mene i Aleksandru, pa prva je tu Aleksandru pljuvala tamo jer je bila na Teodorinoj strani. Bila je na Teodorinoj strani, Aleksandra znao ko je Teodori pričan i pljuvala je iza leđa. A mene niko ne može da podigne. Ja sam svoje roditelje, hvala lepo. Mi od tad bukvalno nisam imao vezu uopšte. Bio sam tako s nekim devojkom, ali vezu nisam imao uopšte. Dobro, a jesi nekada živeo s Anđelom? Pa nismo živeli. Dolazila je kod mene, bude 2-3 dana. Odem ja dole, pošto njeni su jedni, pričao sam sinoć, Moski, njeni su jedni u jednom gradu, drugi u drugom i ima neku tužu priču i neću o tome to stvarno.